Branko, svi bi mi volili da odemo malo do gornje Trepče, posebno sad ovako kada pada sneg. Kakva je situacija da se koristi sad u ovu zimsku dobu ova banja? Da, najpoznatija banja kod Čačka je Atomska banja Gornja Trepča i ovde su stvoreni posle privatizacije povoljni uslovi da banja može da radi i u toku zimske sezone. Inače, predstavnici Atomske banje Gornja Trepča učestvovali su 5. i 6. februara na Međunarodnom sajmu turizma u Izraelu kao jedini predstavnici banja iz Srbije. Predstavili smo sve naše specifičnosti rehabilitacije obolelih od neuroloških i reumatskih bolesti, posebno multiple skleroze, kao i ono uslove koje oni ovde mogu imati za rehabilitaciju. Mogu reći da su svi pokazali izuzetno interesovanje i znači već se iz Evrope selimo i na ta druga tržišta. Od 1. februara počela je nova sezona u Atomskoj banji Gornje Trepče. Specijalna bolnica za rehabilitaciju prima pacijente, a uskoro će početi renoviranje starog stacionara. Spremamo se za još jednu rekordnu godinu, spremamo se za goste iz inostranstva koji se najavljuju već u velikom broju, tako da smo rešili i da postojeće kapacitete renoviramo. Dobro očuvan nameštaj iz 24 sobe i 15 televizora iz starog stacionara, Atomska banja poklonila je gradu Čačku. Centar za socijalni rad u Čačku naknadno će raspodeliti ovaj nameštaj korisnicima socijalne pomoći u ovom gradu.